Dobar dan, dobrodošli na današnji panel. Moje ime je Aleksandra Popović, ja sam direktor projekta Srbija inovira. Danas smo ovde u ulozi domaćina, zajedno sa našim koorganizatorima, a to je projekat Saradnje za ekonomski razvoj. Veliko nam je zadovoljstvo što je ovaj panel izazvao toliko interesovanja, a kako i ne bi kad imamo fantastične sagovornike, svakako najrelevantnije za teme o kojima ćemo danas pričati, a to je, kao što znate, tema o poreskim podsticajima i olakšicama za investiranje u investicione fondove, alternativne investicione fondove. Pričat ćemo malo i o porezu na dohodak građana, ali i o porezu na kapitalnu dobit od prodaje digitalne imovine. Ništa manje važne teme i interesantne danas su dugo očekivani institucionalni i regulatorni okviri za osnivanje VC fondova u Srbiji, a dotaći ćemo se i tema tržište kriptovaluta u Srbiji. Prije nego što krenemo sa panelima i prije nego što ja kažem par reči o projektu Srbija inovira, vola bih da čujemo moju dragu koleginicu Draganu Stanojević, koja je direktorka projekta Saradnje za ekonomski razvoj, i oni su negde veoma zaslužni za to što smo danas ovde i što pričamo o ovim temama, budući da se kroz njihov projekat stoji veliki rad na upravo izmeni zakonskih regulativa koje se tiču i ovoga o čemu danas pričamo. Dragana, zamolila bih te da nam se obratiš sa par reči i negde da ispričaš ukratko o vašim projektnim rezultatima. Hvala Aleksandra na ovako lepom uvodu i zadovoljstvo mi je da budem ovde danas i da pozdravim sve učesnike na panelu, kao i sve one koji su slušaoci i koji nas prate sada. Naš projekat je od početka bio usmeren na to da poboljša ambijent u kome posluju naročito mala i srednja preduzeća i s druge strane da pomogne privredi da lakše i bolje prilagode svoj način poslovanja, trgovanja pa i finansiranja zahtevima današnjice koja jeste puna promena, puna neizvesnosti, mnogo brža nego što su nekada neki poslovni ambijenti bivali i koja svakako podrazumeva da privreda ima na raspolaganju ne samo dobre propise, već i adekvatne izvore finansiranja koji odgovaraju različitim malim i srednjim preduzećima u tom kontekstu da je to nevezano za industriju, za veličinu tog preduzeća ili za moment njenog nastanka. Mi svi znamo da u Srbiji toga nema baš toliko puno, da su naročito ugroženi start-upovi. Ovaj način finansiranja kojim ćemo se baviti danas između ostalog je i jedan od ključnih i najpogodnijih načina finansiranja za neke inovativne mlade firme. A ono od čega je projekat krenuo svojevremeno jeste podrška Ministarstvu finansija u izradi i usvajanju zakona o alternativnim investicionim fondovima, kao i svih pratećih podzakonskih akata. Međutim, kako ni najsavršeniji propisi ne garantuju da će u primeni zapravo doći do one promene na tržištu koja je željena i koja je svrha tih zakona, projekat se paralelno bavio i radom sa privredom kroz jedan program koji je pripremao mala i srednja preduzeća za susret sa investitorima, pregovore sa njima, pa i zaključenje transakcija i koji između ostalog imao i cilj da smanji količinu nerazumevanja i nepoverenja naše domaće privrede prema equity finansiranju. Sa druge strane, projekat je opet u saradnji sa Ministarstvom finansija radio na uspostavljanju poreskog režima koji će biti inspirativan i koji će motivisati kako osnivanje novih fondova, tako i investitore da u te fondove ulaže. Dobrim delom to su neke današnje teme.
uključujući i naš rad na poreskom režimu koji je vezan za digitalnu imovinu i kriptovalute, pošto je i to pomenuto. I veoma nas raduje da projekat Srbija inovira zapravo na neki način i preuzima i nastavlja bavljenje time, a nadam se da ćemo svi uživati u diskusiji koja sledi i panelima koji slede, budući da, kao što si rekla, stvarno mislim da su se okupili vrhunski sagovornici i stručnjaci koji imaju šta na tu temu da kažu. Tako da željno iščekujem panele i pozdravljam još jednom sve. Hvala puno, Dragana. Ne samo na ovom uvodnom obraćanju, nego stvarno hvala i cijelom projektu Saradnje za ekonomski razvoj, jer ste utabali neke staze koje mi samo treba da nastavimo da se krećemo i u velikoj meri ste olakšali jedne od važnih pitanja, to je pitanje finansiranja u kojima ćemo se i mi nekako baviti. Što se tiče projekta Srbija inovira, on je započet od strane ICT Hub-a i to uz podršku USAID-a. Projekat će trajati 4,5 godine i ima cilj da ojača ekonomiju zasnovanu na znanju, odnosno da osnaži domaću privredu u primjeni savremenih tehnoloških rješenja. Sada, kako ćemo mi to da radimo? Pa kroz nekoliko faza. Prva faza jeste faza istraživanja koje rade naše kolege i partneri na projektu. To je Centar za istraživanje javnih politika. Oni su već započeli istraživanje koje će trajati bogom i nekoliko meseci i bit će toliko opsežno i sveobuhvatno da će nam dati jasnu sliku koji su naši potencijali za primjenu nekih inovativnih rješenja, prvo za razvoj inovativnih rješenja, a onda i za njihovu primjenu u privredi. Cilj naš jeste da usmerimo snage samo na one, da kažemo, domene koji najviše obećavaju i imaju najveće šanse za uspeh. Pod uspehom podrazumevamo značajan privredni rast u datoj oblasti uz primjenu tih nekih savremenih rješenja i to ćemo nakon tog istraživanja imati jasnu sliku i bit će nam olakšano da izaberemo koje su to oblasti, odnosno koje su to privredne grane koje treba da ukrstimo sa tim datim nekim rješenjima gde imamo najviše, da kažemo, i resursa i znanja, a onda ćemo to da pilotiramo, izabrat ćemo 4 različite oblasti. Kad kažem pilotiramo, to je zapravo faza testiranja, da ćemo da testiramo u nekom vremenskom periodu, sigurno godinu i nešto dana, kako bismo zaista sagledali koje je ta 4, upravo onaj pravi koji ima najveće šanse za uspeh, ne samo na domaćem tržištu, to je neki srednjoročni cilj, nego koji ima najveće šanse na međunarodnom tržištu. Pošto želimo da pozicioniramo i uvrstimo Srbiju na neku mapu tehnoloških lidera, bar za jedan domen za početak. Zašto je to uopšte zanimljivo za vas i za naše današnje učesnike? Zato što ćemo da odgovorimo na 2 važna pitanja. Prvo pitanje je svakako šta je to što vredi ulagati uopšte u Srbiji? Koji su to naši potencijali i na što se mi kladimo da će imati najveći uspeh? A drugo pitanje jeste i kako ulagati. To je ono što je verovatno negdje i tema današnjeg panela, jer mi sa našim partnerima, WM Equity Partners kompanijom, želimo da osnovimo jedan VC fond i da vam pružimo mogućnost za ulaganje i da date finansijsku podršku za ove, da kažemo, inovativne kompanije i ove privredne grane koje ćemo mi prepoznati kao one koji imaju najveći potencijal. Zato vas pozivam da nas pratite na društvenim mrežama i na našem projektnom sajtu kako bi pratili naš rad i tu sam za dodatna pitanja ako ih bude bilo nakon panela. Jer mislim da je sad pravi moment da prepustim reč našem kolegi Slobodanu Triviću ispred projekta Saradnje za ekonomski razvoj, da on započne ovaj panel i da čujemo ljude zbog kojih smo danas svi tu. Slobodane, izvoli. Hvala lepo, Aleksandra.
Poštovane kolege, dragi učesnici, zadovoljstvo mi je da otvorim prvi panel ove konferencije Poreski podsticaji za investiranje u alternativne investicione fondove. Danas su sa nama poreski stručnjaci sa kojima ćemo pričati o poreskim podsticajima za ulaganje u AIF-ove, takođe i o poreskom tretmanu digitalne imovine, o karakteristikama ovih podsticaja, regulatornog okvira, kao i očekivanim pozitivnim efektima koji se u daljem periodu mogu pretpostaviti. Stoga ja vam sa zadovoljstvom predstavljam Gordana Čanski, partnera u poreskom odeljenju Ernst & Young Srbije, Igora Lončarevića, partnera i rukovodicu poreskog odeljenja u KPMG Srbija, kao i profesora dr. Svetislava Kostića, profesora poreskog prava Pravnog fakulteta, koji je takođe bio i konsultant USAID projekta Saradnje za ekonomski razvoj, koji je učestvovao u analizama i pisanju odredaba o oporezivanju alternativnih investicionih fondova i digitalne imovine. Eto, samo ukratko o našoj temi. Dakle, krajem 2019. godine je usvojen zakon o alternativnim investicionim fondovima. On je počeo da se primenjuje 20. aprila 2020. godine i ovim propisom su uvedeni alternativni investicioni fondovi kao novi oblici kolektivnog investiranja. Cilj ovog propisa je bio između ostalog, dakle, dalji razvoj tržišta kapitala Republike Srbije, otvaranje novih izvora finansiranja za našu privredu i harmonizacija regulatornog okvira sa propisima EU koji uređuju ovu oblast. Međutim, kao što je naša direktorka Dragana rekla, da je ovim uspostavljen regulatorni okvir, bilo je neophodno takođe predvideti dodatne mehanizme, dodatne podsticaje kako bi prosto zakon mogao da u potpunosti zaživi i da se u potpunosti u daljem periodu ostvari potencijal koji nose alternativni investicioni fondovi na tržištu kapitala Republike Srbije. Paralelno s ovom aktivnosti smo takođe kao projekat pružili podršku Ministarstva finansija u uspostavljanju poreskog režima iz, dakle, svih relevantnih oblasti poreza što se tiče prometa i korišćenja digitalne imovine. I samim time ja bih započeo sa profesorom Svetom Kostićem, sa kojim bismo započeli sa uvodom u poreske podsticaje za ulaganje o kojima će danas biti reči. Tako da, profesore Sveto, da li se čujemo? Čujemo se odlično. Pa, Sveto, dobar dan, drago nam je da ste ovde. Hteli smo da započnemo sa time da nam objasnite koji su to poreski podsticaji, kako oni funkcionišu i koje su to njihove osnovne karakteristike što se tiče ulaganja u AIF-ove i vezano za digitalnu imovinu. Evo ovako, sad kada su u pitanju AIF i kada je u pitanju digitalna imovina, imamo neka dva različita pristupa, mogu da kažem. Dakle, kada se započela priča vezana za alternativne investicione fondove, dakle, mi smo imali pred sobom već jedan veoma opsežan zakon koji je uređivao ovu oblast, vrlo kompleksan propis, i bilo je potrebno na neki način delovati da se poreski sistem u Srbiji prilagodi tom novoj finansijskoj realnosti. Ono što je ključni zadatak bio, pošto je ovaj posao rađen iz neke dve iteracije, dakle u dva budžetska perioda smo imali mere, u prvom je ključni zadatak bio kako da obezbedimo onaj osnovni preduslov da bi alternativni investicioni fondovi mogli da zažive, a to je njihova poreska neutralnost. Drugim rečima, da za početak obezbedimo da investitoru koji izabere da svoj novac kanališe kroz alternativni investicioni fond, to ulaganje ne bude skuplje poreski, nego da je ulaganje izvršio neposredno. I to je bila jedna prva iteracija koja je rađena, dakle, izmenama i dopunama zakona o porezu na dobit, odnosno zakona o porezu na dohodak građana, tamo negde krajem 2019. godine. Međutim, onda smo imali vrlo konstruktivne razgovore, mislim da je tu kolega Igor Lončarević i kolegi iz KPMG-a su bili vrlo značajni u razgovoru koji smo imali, dakle da ono što je tada trebalo i što se primetilo jeste da u stvari mi moramo da idemo jedan korak dalje. Naime,
za razliku od ranijih otvorenih investicionih fondova gde su investicije bile primarno fokusirane samo na učešće u privrednim društvima. Kod alternativnih investicionih fondova javlja se širi dijapazon mogućnosti ulaganja, tu se na prvom mestu javljaju nekretninski investicioni fondovi. Otvorilo se vrlo značajno pitanje, a šta da radimo sa drugim poreskim oblicima i kako uopšte da formu investicionog fonda koji nema svojstvo pravnog lica, što je potpuno neuobičajeno, to je nešto što je, da kažemo, strano telo u našem poreskom sistemu, mi fiskalno transparentna društva ne prepoznajemo, kako da ih uvedemo u opšti poreski sistem. I tada su u sledećoj iteraciji su rađene prvo neke popravke na sistemu, kada je u pitanju sama neutralnost. Sa druge strane, dakle, vrlo temeljne izmene koje su omogućile da uopšte fiskalno transparentni alternativni investicioni fondovi, oni koji dakle nemaju status pravnog lica, uđu u poreski sistem, budu u poreskom sistemu prepoznati, da PDV režim može na njih da bude prilagođen, da se reše nedoumice vezane za porez na imovinu i to je ono što je bio krucijalni deo druge iteracije vezane za alternativne investicione fondove. Od alternativnih investicionih fondova ključni podsticaj koji je uveden jeste poreski kredit na terenu nečega što bi mogli da nazovemo biznis anđelima, odnosno na terenu zakona o porezu na dohodak građana, gde se obveznicima godišnjeg poreza na dohodak građana pruža poreski kredit za investicije u alternativne investicione fondove. Sad, tu bih ja voleo da objasnim kako funkcioniše, dakle vrlo kratko naravno, kako funkcioniše proces donošenja zakona. Od negde 2012. godine, dakle od velike ekonomske krize i reforme našeg poreskog zakonodavstva 2012. koje je bilo vezano za veliku ekonomsku krizu, dakle, pojam poreski kredit je nešto što je, da kažemo, zabranjena reč u našem poreskom diskursu. Dakle, mi smo, ako se ljudi sećaju 2012. godine, sem jednog velikog podsticaja gotovo iščistili, odnosno od 12. 13. naše poresko zakonodavstvo od brojnih podsticaja koje su postojali pre toga. I poreski krediti nisu preterano, odnosno podsticaji u ovom obliku nisu preterano poželjni, da kažemo, odnosno prema njima je postojala određena poresko-politička zadrška. Ono što se uspelo da se uradi jeste da se, i ono što je uvek kod poreskih podsticaja jako bitno jeste, a alternativni fondovi su nešto potpuno novo, jeste strah koji postoji od nepoznatog i od poreske evazije koja je povezana sa onim što je nepoznato. Imajući u vidu način na koji se plaća godišnji porez na dohodak građana, to je da se podnosi poreska prijava i da se poreska obaveza utvrđuje rešenjem poreske uprave, pošto ona iskontroliše sve što ste vi njoj podneli. Dakle, primećeno je da bi možda u ovoj oblasti bilo najbezbednije dati prvi poreski podsticaj. I tu je, dakle, dat poreski kredit za ona fizička lica koja investiraju u alternativne investicione fondove. Ozbiljan nedostatak našeg režima jeste izostanak poreskog kredita za pravna lica, imajući u vidu da bi u stvari pravna lica trebala da budu primarni fokus, dakle, kod privlačenja kapitala u alternativne investicione fondove, mada u razgovorima sa bankama koje su već počele da kreiraju proizvode za ovaj segment finansijskog tržišta, dakle, znamo da one ciljaju i fizička lica. Međutim, ono što, dakle, bi trebali da uradimo, što nam nedostaje definitivno, to je jedan poreski kredit na terenu pravnih lica kako bi motivisali pravna lica da investiraju u alternativne investicione fondove. Međutim, imajući u vidu da je u Srbiji velika glad, veliki nedostatak za alternativnim formama ulaganja, naročito u svetlu postojećih kamata koje možete dobijete na štednju i straha ljudi da štampanje novca koje vidimo kroz godine, dakle, čini novac nesigurnim. Dakle, vi vidite jednu potpunu jurnjavu ljudi ka nekretninama, vrlo često možda i neracionalnu, ali to je trenutno nešto što je kod nas jedini put koji smo mi navikli za investiranje viška sredstava, koji kod određenog broja ljudi definitivno postoji. Tako da ni kod fizičkih lica ja ne bih zanemario značaj ovog poreskog kredita, iz prostog razloga što, naročito ukoliko se formiraju oblici alternativnih investicionih fondova gde će minimalni ulog biti ispod 50.000 eura, to će onda, ja mislim, značajno podstaći ovu priču. To je što se tiče alternativnih investicionih fondova, da ja ne bih sad okupirao celu razliku. Što se tiče digitalne imovine, situacija
je malo drugačija. Dakle, mi kod digitalne imovine, dakle, njen poreski tretman je bio uređen, da se razumemo odmah, samo je bio uređen užasno, na transakcije digitalnom imovinom način kad je u pitanju dohoda građana. Mi smo imali primjenu najnepovoljnijeg režima ostalih drugih prihoda, dakle imali smo tu catch-all klauzulu koja se odnosila iz člana 85, koja se odnosila na njih, a ono što smo takođe bili više nego svesni jeste da je gro rudara koji se bavio, dakle, rudarenjem digitalne imovine, to činio u vidu neregistrovane delatnosti, dakle nisu bili obveznici poreza na prihod od samostalne delatnosti. Uz ovo, naravno, kada je u pitanju oporezivanja dobiti, to je isto jedan veliki problem, jeste što globalno, ne samo u Srbiji, nego u svetu, računovodstveni tretman digitalne imovine nije preterano kvalitetno uređen. To je proces koji traje. Dakle, mi nemamo finitne odgovore bilo gde na svetu, imamo raspravu, pa sad bolji ili loši argument u toj raspravi ili bez konačnog odgovora. I imali smo nešto što je bio prvi osnovni korak koji je morao da se reši, a to je problem jednog mišljenja iz 2017. godine Ministarstva finansija koje je navelo da se na transakcije digitalnom, u stvari kriptovalutama, da budem precizniji, plaća PDV, što je činilo naš sistem jedinstvenim u Evropi, jer prema presudama Evropskog suda pravde i prema nekim drugim tumačenjima, dakle, nigde u Evropi se PDV na transakcije kriptovalutama nije plaćao. Stoga je napravljen jedan paket, taj paket išao uporedo sa raspravama na donošenju zakona o digitalnoj imovini. Paket je rešio nekoliko stvari. Prva stvar koju je rešio pitanje PDV-a, do duše delimično. Zašto? Rešio je pitanje PDV-a na kriptovalutama. Zakon sada ima izričitu odredbu vezanu za PDV tretman kriptovaluta. Problem je, ja iskren da budem, nisam preterano srećan s tim rešenjem. Zašto? Zato što mislim da priroda digitalne imovine je takva da vi ne možete da napravite jasnu vododelnicu između toga šta je kriptovaluta, a šta su tokeni, ili zato što se radi o fluidnim oblicima imovine koji mogu da ista imovina da poprimi različite oblike kroz vreme, u zavisnosti od nje, i da čak i da istovremeno ima oblike jednog i drugog. Međutim, ministarstvo nije htelo da, je bilo oprezno, nije htelo da meša odredbe vezane za neki oblici korisničkih tokena, imaju definitivno odluke višenamenskih ili jednonamenskih vaučera. Tu postoje određena pravila Evropske unije, određena pravila našeg zakonodavstva i onda se ministarstvo zadržalo samo na kriptovalutama. Dakle, imamo pred sobom tu nešto što ćemo morati da radimo kad se otvori priča korisničkih tokena. Definitivno morat ćemo da razjasnimo njihovu PDV prirodu. To je jedna stvar. Druga stvar koja se javila jeste, ok, šta mi, dakle, prva stvar je, ajmo da uredimo tretman kriptovaluta onako kako je to razumno, a to je negde da ih podvedemo, dakle, pod kapitalne dobitke, jer to je jedan vid ulaganja u neke vrste imovine, a sa druge strane da se vidi kako da oslobodimo onaj kapital koji naši građani imaju u kriptovalutama i da ih ubedimo da ga sada, kada nam je najpotrebniji kapital, oni taj kapital oslobode i unesu ga u privredu. I onda su dati podsticaj na terenu pravnih lica, verovatno manje važan podsticaj zato što je gro kriptovaluta u rukama fizičkih lica. Dakle, ako pravno lice proda neku digitalnu imovinu i uloži u kapital domaćeg privrednog društva, ono se oslobađa poreza na kapitalni dobitak. Drugim rečima, to prebacivanje iz kripta u običnu, pod znacima navoda, imovinu, odnosno unos u kapital srpskih privrednih društava je oslobođeno oporezivanja. Kod fizičkih lica tu je postojalo nekoliko problema. Jedan od tih jeste što u slučaju neregistrovanog rudarenja vi plaćate račun za struju kao fizičko lice, a taj račun je još uvek subvencionisan. Dakle, jer je cena struje za fizička lica u Srbiji još uvek pod kontrolom. Dakle, tako da se tu javljaju se različite pitanja, različite problemi i zato je kod njih napravljen jedan, naravno u razgovorima neformalni sa industrijom, jedan režim koji je doveo do toga da efektivno opterećenje, znači zato što oni koji su neregistrovano rudarili nemaju nikakve podatke o nabavnoj vrednosti. Ako bi plaćali porez na kapitalne dobitke, ne mogu da je dokumentuju. Tako da je tu napravljen jedan režim koji u stvari njih vodi ka efektivnoj stopi od 7,5% na prodajnu vrednost.
i na ovaj način bi oni mogli da budu stimulisani da pod znacima navoda legalizuju onaj kripto koji su izrudarili tokom obavljanja delatnosti u prošlosti. Naravno, ovo su početni koraci. Nama verovatno, dakle mi u ovom trenutku, dakle i oni su vezani dominantno za zakon. Dakle, ono što nam definitivno nedostaje jeste da Ministarstvo finansija u ovom trenutku započne određene korake na regulisanju podzakonskih akata. Primer radi, poreske prijave za kapitalne dobitke bi morale da se prilagode pojmu digitalne imovine, dakle da se uvede odgovarajuća linija u obrascu. Ono što bi takođe moralo da se reši jeste pitanje činjenice da mi kod kapitalnih dobitaka porez plaćamo na svaku pojedinačnu transakciju koja se desi. To je jako opterećujuće kod onih delatnosti gde vi na tržištu prodajete na dnevnoj osnovi, tako da je to papirološki besmisleno raditi. To treba imati u vidu da se vidi procesno kako da to rešimo. I ono što je bio u predlogu koji smo mi pripremili inicijalno i koji je odbačen, a koji, ne znam, mislim da jednostavno nije bilo vremena da se o njemu temeljno porazmisli, mislim da niko nema nešto radikalno protiv njega. Inače, njega je podržala i Komisija za hartije od vrednosti, a to je da se određene de minimis transakcije oslobode poreza na plaćanje kapitalnog dobitka, dakle ne minimalni kapitalni dobici, nego minimalne transakcije, koliki god da je kapitalni dobitak ili gubitak iz njih nastao. To može jako da pomogne korisničkim tokenima i razvoju tih oblika digitalne imovine, dakle u sektoru usluga, i može da motiviše dakle sitnije investitore gde zbog malog iznosa kapitalnih dobitaka često administrativni trošak možda bude skuplji od onoga što je stvarna korist, što ljude svakako tera od ovakvog oblika investiranja. Eto, to bi ukratko bilo, izvinjam se ako sam bio preopširan. Hvala, sve to ujedno si odgovorio bio na moje sledeće pitanje, koje se vezivalo za neke preporuke koje smo mi imali tokom našeg rada. Ono što sam htio dalje da te pitam jeste vezano za podsticaje konkretno za alternativne investicione fondove. I sad, pošto se ti podsticaji su uvedeni u oblasti godišnjeg poreza na dohodak građana, da li mi možemo da okvirno procenimo koji je to obim potencijalnih investitora koji mogu biti podstaknuti i da li mi možemo da negde vidimo koji će potencijalni efekat tih podsticaja da bude u nekom daljem periodu? Pa evo ovako, znači ono što mi znamo jeste da smo mi prošle godine imali blizu 30.000, mislim da je broj 28.000 obveznika godišnjeg poreza na dohodak građana. Ove godine će taj broj verovatno biti nešto veći zbog različitih razloga. Jedan od njih je ozbiljan skok zaposlenih u IT sektoru, na primer, koji smo imali zbog opet različitih razloga. Međutim, ono što mi, dakle, suštinski koga smo mi ovde ovim podsticajem obuhvatili. Dakle, veliki investitori, dakle ljudi koji su izuzetno bogati, vrlo često će svoje investicije kanalisati kroz zasebna privredna društva koja su namenski osnovana za kanalisanje njihovih investicija i imaće i profesionalnu podršku koja će im pomagati u održavanju i rukovođenju tim investicijama. Međutim, mi imamo jednu dosta solidnu sada, 30.000 ljudi, verovatno je taj broj i veći. Dakle, ljudi koji spadaju ono što bi mogli da nazovemo višom srednjom klasom i koji, dakle, imaju novca koje mogu da investiraju, ali novac koji još uvek nije dovoljan da bi mogao da opravda da oni mogu da imaju svoje namenska investiciona vozila i da opravdaju visoke troškove podrške konsultanata, koja se vezuje za rukovođenje investicijama. Suštinski, oni imaju dovoljno novca koji može da bude značajan kada se anglomeriše za investicije, ali pojedinačno taj novac nije dovoljan da bi oni mogli samostalno da ga usmeravaju neke projekte i treba im podrška. Upravo je to smisao fondova, gde taj novac dobija tu podršku, ali naravno ona je sada opravdana da što imamo masu tog novca na jednom mestu. Dakle, pričamo o 30.000 ljudi koji trenutno u Srbiji imaju 3 opcije. Dakle, kad kažem trenutno, govorim van alternativnih investicionih fondova. Oni mogu da novac stave u banku, višak novca, ali
to trenutno ekonomski nije preterano razumno činiti, jer su kamate takve kakve su, je li tako? To je jedna stvar. Druga stvar, i naravno kod novca postoji ta nesigurnost, jel šta će biti sa inflacijom i u eurima i u dolarima, imajući u vidu koliko je para naštampano za zadnjih nekoliko kriza. Druga stvar jeste mogu da ulažu u tržište nekretnina, ali i to je nešto gde se vidi već jedan stepen prezasićenja. I opet povrat je tu takođe može da bude upitan. I treća stvar je da oni sami pronađu neki poslovni poduhvat u koji će da ulože novac. Ali to je vrlo teško i vi treba da imate i vremena, ti ljudi imaju svoje poslove i vrlo često nemaju vremena da se bave nečim još. I upravo je alternativni investicioni fond ta četvrta mogućnost koja bi trebala da može da kanališe kako se ova kultura bude razvijala, njihove investicije ili barem deo njihovih investicija. Dakle, u svakom slučaju otvara im se jedan značajan prostor. Sam efekat kao takav treba da ga vidimo, međutim ono što je dobra stvar jeste što ovaj podsticaj državu počinje da košta tek onda kada dođe do stvarnog investiranja. Drugim rečima, država se odriče novca onda kada dođe do željenog efekta, tako da to što mi konkretno ne znamo sam iznos, mi ćemo ga, zato što ne znamo kako je ponašanje, dakle možemo da ga pretpostavljamo, ali u svakom slučaju nećemo imati nikakve troškove opterećenja dok se željeni događaj ne desi. A ako se ne desi, sam podsticaj neće koštati ništa, ali onda ćemo morati pronađemo drugačije moduse. Hvala se, eto, ja bih sad nadovezao baš na temu oporezivanja AIF-ova sa Igorom. Igor je KPMG bio jedan od prvih iz, eto da kažemo, privatnog sektora koji se nama javio sa dosta pitanja, otvorenih pitanja u to vreme u vezi sa oporezivanjem AIF-ova u Srbiji u to vreme. Šta sada prosto za KPMG kao konsultantsku firmu znači taj novi poreski okvir i šta to znači za vaše klijente? Dobar dan svima, pozdravljam sve učesnike današnjeg panela. Inače, samo naša aktivnost je bila izazvana aktivnošću naših klijenata. I inače, to je bilo već septembar 2019. Zakon je još uvek u nacrtu, još uvek je čak, ja mislim, i javna rasprava trajala. Nama prilaze neki real estate brokeri sa potencijalnim investitorima. A ko su investitori? Naši ljudi koji su u nekim investicionim bankama u inostranstvu. I oni vide tu Srbiju kao neki potencijal i oni nas pitaju, dobro, evo ga ovaj zakon, kakvo je tu oporezivanje? Onako, mi smo onda krenuli, prosto je bila čak žvaka za mozak u tom trenutku da vidimo šta je. Odjednom tu otkrivamo zapravo da je dosta toga neregulisano i da je najveći deo neregulisanih oblasti se tiče alternativnih investicionih fondova bez statusa pravnog lica. I onda smo mi u septembru već 2019. uputili pismo vama u USAID-u, uputili pismo u Ministarstvo finansija, uputili pismo na pravni fakultet. Znači, svi gde god smo mogli, pisali smo im. Prvo smo videli nedostatke na nivou zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji, gde mi nemamo u sistemu, ne prepoznajemo poreskog obveznika, znači onaj koji nema pravni subjektivitet, da narodski kažem nema PIB. Šta će da radi, ne može ništa. Onda, zatim sledeća stvar je nejasnoće po pitanju PDV-a, jer zakon o alternativnim investicionih fondovima posebno pominje nekretninske AIF-ove, odnosno to je ono što je u svetu Real Estate Investment Trust, REIT takozvani, ili investicioni fond za nekretnine. I to je nešto što se čini zanimljivo našim klijentima i onda smo taj deo obradili, porez na imovinu, porez na dobit, znači šta sa prihodima, šta se dešava nakon raspuštanja fonda i tako dalje, gde mi, moram priznati, nismo se koncentrisali na ovaj deo koji je sveta pokrio, a koji se tiče podsticaja za godišnji porez na dohodak građana. Jer šta je bitno? Najbitnije je za investitora da postoji jasan okvir. Znači, to je najbitnije da se vidi, ajde da vidimo šta je to koliko mora da se plati ili ne mora. Znači, to je najbitnije. I onda tu
kad se to reši, a to jesmo rešili, znači mi smo onda u maju imali onaj position paper, dobrim delom je rešeno, stvarno to je ipak veliki napredak za nas da prepoznamo te neke institute koje do sad u zakonu nismo imali. I onda imamo ovaj ceo paket koji je usvojen krajem 2020. I šta sad to znači za nas? Za nas to znači neki jasniji okvir, odnosno mi možemo da izračunamo za klijente koliko njima para ostane nakon što dobiju, što investiraju u Srbiju i nakon što im se isplati bilo prihod od alternativne investicione jedinice, bilo da je prodaju, bilo znači kapitalna dobit, bilo da se raspusti. Znači i to nam je sad jasno i znači ovo što mi nudimo, pazite, ovde postoji velika konkurencija među zemljama. Znači nije ovo sad nešto što smo mi jedini super smislili, znači ono što će Srbiju da učini atraktivnom jeste znači veći prinos nego na drugim tržištima i niži porez, znači to je negde taj idealan paket za investitora koji donosi njemu dobite. Sad, ako gledamo naše klijente, znači nama su pre svega zanimljivi institucionalni investitori, private equity investitori i njih pre svega zanima u ovom trenutku, zanimaju ih nekretnine. I ono što je jedan bitna informacija koju dobijamo od klijenata jeste, oni kažu, hajde da vidimo to da je profunkcionisalo na nivou domaćih investitora. I kad vidimo da to radi na lokalnom nivou, eto nas. Jer, nažalost, posebno kod tih većih institucionalnih investitora, mi se i dalje negde vodimo kao zemlja visokog rizika, gde mi ono što vidimo jeste da oni mahom investiraju u naše hartije od vrednosti koje Srbija emituje na stranim tržištima kapitala, ali da biste imali neki veći penzioni fond ili neki investicioni fond, ipak on zahteva određeni okvir. Oni kažu, ajde vidimo kako to funkcioniše kod lokalnih i ono sad u tom smislu ono što je najbitnije jeste da imamo neke prve te pupoljke koji izrastu i da prosto vidimo i kako sistem funkcioniše, kako se podnose finansijski izveštaj, kako funkcionišu društva za upravljanje alternativnim investicionim fondovima. Znači, ceo taj okvir, prosto kako poreska uprava prepoznaje nešto što podnese alternativni investicioni fond, jer ono gde su oni prvenstveno zainteresovani, oni jesu zainteresovani da prave takozvane REIT-e, Real Estate Investment Trust, znači gde bi oni napravili jedan portfolio nekretnina, gde oni te nekretnine drže u okviru alternativnog investicionog fonda, čak i bez statusa pravnog lica, to je idealno, i onda kroz taj portfolio oni će, na primer, da založe, znači to može biti portfolio bilo poslovnih zgrada za izdavanje, bilo tržnih centara, bilo mešovito, i onda oni kad imaju taj portfolio, znači prikupili su inicijalni kapital, onda privlače i banke će biti zainteresovani. Oni kupuju nove asete u taj fond uzimajući kredite, znači sam fond se zadužuje, tako da to su neki njihovi planovi, znači gde će na taj način da kreiraju vrednost i naravno oni negde u perspektivi ono što se vidi jesu ti viši prinosi od nekretnina koje Srbija i dalje daje nego okolna tržišta i to je negde duplo na nivou tržnih centara i na nivou poslovnog prostora, duplo nego što to daju ostali. Vidjet ćemo na šta će to da izađe sad kad prođe pandemija, da li će se promeniti zahtevi korporacija vezano za poslovni prostor i generalno ono što imamo jeste čeka nas jedan talas nove ponude na tržištu, znači nove ponude prostora, prosto ćemo vidjeti kako to reaguje. Ali oni i dalje vide taj deo, znači jedan deo prinos. Međutim, ono što njih isto zanima jeste da li su nekretnine na tržištu Srbije potcenjene. I njih zanima i rast vrednosti nekretnina. Jer ako pogledate Zakon o porezu na dobit, ja ako imam nekretninu i alternativni investicioni fond je proda, znači nema tu nekog poreza. To je još onaj prvi paket koji smo imali krajem 2019.
kad je usvojena ta mera. Tako da u tom smislu ono što ako ovo uspešno krene, to će definitivno doneti neki kapital dodatni u Srbiju koji će prosto u toj arbitraži i želji za većim prinosima i očekivanom rastu vrednosti imovine hteti da zaradi. To će naravno za one koji budu prvi doneti prilično velike nagrade, ali naravno i veliki je rizik kako se to ne desi. Tako da ovde imamo, znači onako u idealnom slučaju pravi primer tržišta kako funkcioniše. Ono što je jako bitno jeste da je naša država zapravo napravila okvir za investitore. Evo vam jedan neutralan okvir, pa se vi igrajte kako tržište gde baci kocku, tu će i da bude. Što zapravo jeste dobro da porezi suštinski ne smetaju investitorima kod donošenja investicionih odluka. Hvala najlepše, Igor. Ja bih se sad baš sa sličnim pitanjem nadovezao i sa kolegicom Gordanom. Ako je svima u redu, ja bih možda produžio još jedno 5 minuta, bih probio naš termin, zato što ste imali zaista dosta toga svi da kažete. Gordana, eto, ako biste mogli da se nadovežete na ovu Igorovu priču vezano za perspektivu prosto ovog režima oporezivanja alternativnih investicionih fondova, šta vi vidite, eto, obzirom da je materija kompleksna i poprilično izazovna, šta vidite da to sad ovaj novi režim donosi u ovom delu tržišta? Da. Prvo, dobar dan svima i da se zahvalim kolegama koji su govorili pre mene zato što su objasnili veoma dobro ono što postoji u zakonodavstvu i istorijat kako je to sve napravljeno i meni ostavili, da tako kažem, mogućnost da komentarišemo perspektivama u malo relaksiranijoj formi. Istina je da je sve što je vezano za alternativne investicione fondove kompleksno. Kompleksno je sa pravne strane gledano, zato što samo pogledate zakone koji regulišu njihovo poslovanje, koji nisu poreski zakoni, kao što su zakon o alternativnim investicionim fondovima, zakon o tržištu kapitala, zakon o privrednim društvima i tako dalje. To je već dovoljno bez čitanja ovih podzakonskih akata da razumete da je njihovo poslovanje složeno. Mislim da je možda tu vredi spomenuti da je to, kako da kažem, pravilo najčešće za sva društva i za sve investicije koje se nalaze u oblasti finansijskih usluga. Znači, i možda kao podsjetnik svima, alternativni investicioni fondovi negde spadaju u industriju u kojoj spadaju i banke i osiguravajuće društva i uvek je ta regulativa kompleksna. Kompleksnost postoji naravno i u ekonomskom smislu, jer mnogi već ste govorili i u uvodu i moje kolege da odluke kako investirati nikad nije jednostavna, a posebno nije jednostavna kada imate jednu potpunu novinu na tržištu, gde je samo tržište kapitala vrlo jednostavno, da tako kažem. Alternativni investicioni fondovi nisu jednostavni ni u razvijenim tržištima kapitala. Sad, zašto je to meni važno kada se gleda sa stanovišta poreskih propisa? Porezi po prirodi stvari se naslanjaju i na pravo i na ekonomiju. Potrebno je poznavati poslovanje na sve načine i u svakom koraku da bi poreska regulativa mogla da se prilagodi i da se ne desi ono što je i kolega Igor spomenuo, a to je da dođete u situaciju da nešto ne možete da izvedete, prosto zato što administrativno ne možete da izvedete ili je previše teško ili oporezivanje nefer ili vas previše košta taj neki poreski compliance i tako dalje. Ja se slažem da je ono što je do sada urađeno u tom smislu da se napravi nekakav okvir dobro i dovoljno u smislu što po svim zakonima je to negde regulisano i u tom smislu mislim da su poreski propisi pružili podršku u tom nekom okviru regulatornom. Naravno, kako da vam kažem,
Praksa je čudo i možda je Nikola Tesla mogao da pušta mašinu u rad u mozgu i da pronađe mane. Mi ostali moramo da sačekamo da vidimo kako to sve radi, da držimo ruke na volanu i da menjamo ono što je potrebno da se promeni kad se nađe problem. Moje iskustvo govori da se ti problemi javljaju. Bez obzira koliko pokušate idealno da zamislite regulativu unapred, kad krene praksa, desi se neke stvari i neki odgovori se tek tada mogu pronaći. Što se tiče ovog drugog dela, a to su ti ekonomski aspekti, ja sasvim izvesno svaka olakšica koja se daje utiče, kako da kažem, i na odluku gde investirati, prosto zato ako sad imamo olakšicu za godišnji porez na dohodak građana, naravno da svako ko ima sredstva za investiranje, kad sagleda koji mu je povrat takve investicije, uzet će u obzir i taj poreski kredit koji mu se daje, koji uopšte nije mali, i u tom smislu postoji ta podrška na tom mestu. Međutim, ja verujem da, kako da kažem, 30.000 građana, bez obzira na njihov profil i na njihova sredstva, možda objektivno u nekoj široj slici naše ekonomije nije dovoljno da bi bili oni samo podržani olakšicama i da bi to bilo dovoljno da poreski uticaj na taj način, ako je ideja da bude podrška investicijama u alternativne investicione fondove, ja bih ovako rekla intuitivno da to verovatno nije dovoljno. Pa evo, sad bih tu uključio Igora vezano za tu neku dalju perspektivu, ajde da kažemo, primjene poreskih podsticaja u ovoj oblasti. U stvari, imam dva manja pitanja. Prvo je, pošto smo sad, da kažemo, uspostavili jedan relativno jasan poreski režim oporezivanja AIF-ova, da li sada imate upite vaših klijenata sad vezano za, ajde da kažemo, primjenu tog novog režima i u kojim oblastima su oni najčešći? A drugo pitanje u stvari bi bilo to, a šta vidite u daljem nekom razvoju, pošto znam da idete uskoro, Igore, koju perspektivu dalju vidite u primjeni ovog poreskog režima, u smislu da li vidite mjesta za napredak u određenim oblastima oporezivanja? Sveta, kad je počinjao, on je pomenuo taj paket koji smo mi predlagali u maju 2020. Jedan deo je prihvaćen, drugi baš i nije. Znači, kod olakšica za pravna lica. I to je ovo isto što Gordana kaže, fali nam još jedan deo. Da li nam je ovih 30.000... Pazite, to su mahom ljudi koji sa svojih 10 prstiju nešto zarađuju. Znači, to je mahom prihod od zarade, prihod od ugovorenih naknada, autorskih naknada. Znači, tu čak nemamo ni neki podsticaj za ove velike kapitaliste koji vuku dividende. Znači, tu verovatno nam fali još jedan taj dodatni paket, znači da za pravna lica dodamo još neki podsticaj, prosto da bi to tržište zaživelo. Ono što se tiče pitanja za upite naših klijenata, ja moram priznati da su oni pre svega usmereni na ove AIF-ove za nekretnine. Znači, ne postoji drugo pitanje, evo ja ću biti iskren, znači ne postoji drugo pitanje koje smo mi analizirali vezano za AIF-ove, samo su AIF-ovi za nekretnine i to su mahom naši ljudi koji su negde u anglosaksonskim zemljama, koji rade u istim takvim fondovima tamo, jako dobro poznaju lokalnu regulativu i žele da uporede, da vide šta je to što Srbija nudi, jer prvenstveno oni su negde zainteresovani da dovedu te svoje prve kontakte, da se osnuju prvi reitovi u Srbiji. Znači, to je taj neki, i negde sad moram priznati, ove izmene nama jesu pružile poreski okvir za to. Sad ima još jako je bitno pitanje izveštavanja, znači kako će to sve da funkcioniše.
podnošenja finansijskih izveštaja. Ajde da kažem, sami investicioni fondovi nisu skroz nova tema za naše tržište, mi već imamo društva za upravljanje i tako dalje, ali ovde opet mora sve da profunkcioniše, da imamo jasan prospekt za tržište, posebno ako se radi o javnoj ponudi i tako dalje. Znači, taj deo moramo da vidimo kako će da profunkcioniše, jer opet, ako gledamo poresko opterećenje, pazite, Nemačka uopšte nije privlačna zemlja, ali količina investicija koja je tamo završava prosto nije u srazmeri sa poreskim opterećenjem. Očekivali biste da će biti mnogo manje. Međutim, ono što je bitno, to je funkcionisanje institucija i funkcionisanje države. Znači, prosto jasna pravila, efikasan sudski sistem, tako da porezi jesu jedan korak i on je napravljen, ali imamo još i ovaj deo i uopšte generalno cela ova priča koju saradnja, znači koju USAID radi, jeste zapravo jako dobra, jer vi ste, ajde da kažem, imate dobar follow-up, počeli ste, dali predlog, zakon je usvojen, pitate ljude okolo šta još fali i dalje idu predlozi. To je jako bitno da se ne zaustavi i da se prosto dođe do tačke gde imamo, evo ga prvi investitor, osnovan je AIF, evo ih krenuli su, to je nova realnost. Međutim, znači, mislim da smo tu negde, evo sad možda je verovatno samo pitanje da li, ne znam da li je mesec, ali sigurno da li sledeća godina, verovatno ćemo imati prve investitore. Jasno, Igore, hvala. Gordon, da li imate nešto da dodate vezano za to, o tome šta vi vidite da potencijalno može da se desi kao napređenje u našem poreskom režimu u ovom pogledu i to da li imate sada upite klijenata i iz kojih oblasti one najviše dolaze? Da, gledajte, ajde da prvo odgovorim na ovo drugo pitanje pošto je lakše. Vi imate tu jednu olakšicu koja se sad pojavila vezana za porez na dohodak građana i pitanja koja dolaze su, eto, ako apstrahujemo real estate fondove, imate pitanja od ljudi koji plaćaju porez na dohodak građana godišnji, ali tako, i ima pitanja, što je meni isto tako interesantno, znači pitanja drugih finansijskih institucija, njihova razmišljanja, da li je sad zbog te olakšice oportuno praviti alternativne investicione fondove. Sad, što se tiče tog drugog pitanja, ja moram da kažem da sam se ja u svom bavljenju porezima mnogo i često bavila olakšicama svih vrsta i oblika koje su postojale. Istina je da su one ukidane jedna za drugom, ali ja bi mogla da kažem da negde za svaku olakšicu jeste važno da ima neki ograničen rok trajanja, da je vrlo specifična i da je, jer u svim drugim situacijama olakšica postaje svrha sama sebi i vi ne postižete onaj cilj zbog kojeg je uvedena. Naravno da olakšice imaju smisla, tako da kažem, jer i država kada želi da prikupi prihode ima otprilike dva načina, to je da poveća poreske stope, je li tako, ili da proširi bazu za oporezivanje, a onog momenta kada država kaže ja ću da podržim neku aktivnost tako što dam olakšicu, ona u stvari investira kao što vi investirate u alternativne investicione fondove. Ja ću da investiram tako što ću se odreći nekih poreskih prihoda sada, zato što računam da će od neke buduće veće ekonomske aktivnosti se proširiti baza za oporezivanje i svi porezi i svi poreski prihodi će porasti na taj način. Istina je da u samom našem zakonu, ako govorimo sad samo o porezu na dohodak, Igor je to spomenuo, malo sad to izgleda nepravedno zato što je faktički olakšica data samo onima koji plaćaju porez na dohodak građana. Nažalost, naš sam zakon je takav da nema te rekapitulacije na kraju godine koja bi uzela u obzir sve vrste dohodka, pa vam dala kredit. To bi bilo idealno rešenje što se tiče poreza na dohodak, da li je ono praktično moguće i kada je pitanje. A što se tiče poreza na dobit,
tu ima nekakvih, kako da kažem, pristupa. Vi u okviru samog zakona o porezu na dobit imate otprilike dve vrste olakšica. Jedni su ti poreski krediti. Oni jesu ukidani, ali ja moram reći da smo mi imali poreske kredite koji su trajali 20 godina za investicije u fiksna sredstva i ja zaista ne vidim obavezno da je problem imati poreske kredite i za ove namene. Naravno, ja mislim da bi oni morali da budu nekako usko postavljeni, vremenski ograničeni. Na primer, poreski krediti bi mogli da budu za alternativne investicione fondove koji investiraju u posebne vrste imovine. Možda nema smisla obavezno za sve vrste imovine odobriti olakšicu, ali recimo ako inače postoji olakšica za ulaganje u inovativne kompanije, ako i alternativni investicioni fond, tako kažem, u svom portfoliju ima takvu politiku da investira u takve vrste investicija, onda bi, na primjer, poreski kredit mogao da bude ograničen na to. Hoću reći, dodavanje nekih olakšica ne bi trebalo isključiti kao mogućnost i tu samo treba biti možda, kako da kažem, imati neku samocenzuru u tom smislu i predlagati ono što je moguće. Druga vrsta olakšica koja postoji u našem zakonu je da se izuzima prihod od oporezivanja, na primjer, izuzimaju se zarade na državnim hartijama od vrednosti i to je jedna mogućnost. Ona je malo lakša možda za državu nego sam kredit, zato što se daje kasnije kada se dohodak pojavi, pa tu ako se i ne ostvari dohodak, što može da se desi investicijom u alternativne investicione fondove, država ništa ne gubi. Mislim da tu možda ima nekakvih još mogućnosti, u svakom slučaju, ukoliko je interes prepoznat, verujem da ako to nije uspelo prošle godine sa nekom dobrom platformom, to nije loša ideja. Hvala najlepše. Ja bih za kraj se vratio profesoru Sveti. Imamo sad jedno pitanje iz Q&A-a i prije nego što završimo sesiju i pre nego što se pozabavimo pitanjima, Sveto, samo sam ukratko hteo da vas pitam. Jeste sledeće, dakle, prošla godina protekla u uspostavljanju, ajde kažemo, poreskog režima u svim ovim domenima. Ova godina deluje da prolazi u razvoju start-up ekosistema u Srbiji. Šta bismo otprilike mogli da očekujemo kao neke dalje korake koji se mogu preduzeti u ovoj ili u narednoj godini? Pa ovako, znači, nekoliko tu stvari, samo vezano za ono što su moji prethodnici rekli, čisto iz nekog iskustva vezano sa radom sa državnim organima. Ono što mi uvek moramo da uzmemo u obzir vezano za podsticaje, jer se često iz industrije traži upravo da se ugledanje na rešenje iz anglosaksonskih zemalja, jeste da li mi imamo administraciju koja može takve podsticaje da iznese, jer su oni vrlo često jako kompleksni, sofisticirani i često se dešava da jednostavno naše želje i mogućnosti se ne poklapaju. Gordana je pomenula naš podsticaj za investiciju u inovativne start-upove. Problem tog podsticaja jeste što on suštinski vas tera da čekate jedan vremenski period da bi mogli da ostvarite korist od podsticaja, a razlog zašto je to uvedeno, inače podsticaj je pisan na osnovu italijanskih iskustava, da bi se poreskoj upravi pružila mogućnost da ima dovoljno vremena da spreči neke evazione mogućnosti iz prostog razloga što da se taj strah na neki način umiri. I onda to može čak da dovede i sam smisao podsticaja u pitanje ako preterate sa tim merama obezbeđenja, ako tako mogu da kažem. Druga, ali naravno zato je jako važno ulagati u naš administrativni okvir, što je on bolji, to ćemo mi moći da uvodimo sofisticiranije mere.
Što se tiče onoga što nas čeka, jesu sledeća stvar. Ja mislim da smo mi trenutno na jednoj vrlo važnoj prekretnici i da ta prekretnica je nešto što većina naše javnosti nije možda shvatila, a to je da smo mi došli do tačke kada smo prestali da budemo zemlja jeftine radne snage, pri čemu nismo uspeli da se dovoljno razvijemo da stvaranjem sopstvene vredne i intelektualne svojine i novostvorene dodate vrednosti obezbedimo dovoljno visoke zarade svojim građanima kako oni ne bi masovno odlazili u inostranstvo. Tako da smo mi na jednoj vrlo opasnoj, vrlo važnoj prekretnici i ja mislim da čak i protesti vezani za freelancere i pre toga u stvari govore o tom kretanju gde mi moramo da dodatno, ja mislim, podržimo upravo kulturu start-upova i kulturu stvaranja nove vrednosti, ne servisno, nego upravo stvaranje nove vrednosti ovde. Jer samo ako budemo u stanju da stvorimo novu vrednost ovde, možemo da imamo poslovne modele koji nisu fundamentalno zavisni od niskih troškova radne snage i mogu sebi da priušte bolje plaćenu radnu snagu bez koje tog modela uopšte i nema. Ako to ne uspemo, nažalost, ićemo u regresiju, tako da, odnosno vraćat ćemo se dakle smo došli, a to je jako loše. Tako da, suštinski, ja mislim da mi moramo na neki način da osmislimo kako u stvari da našu privredu, a start-upovi su jako važni u tom domenu, preusmerimo sa koncepta niske dodate vrednosti zasnovane na niskim troškovima rada, na to da se ona preorijentiše i na stvaranje novostvorene vredne intelektualne svojine ovde u zemlji. Tu startupe moramo podržimo kroz više koraka. Dakle, kod njih, jedan od njih bi bio, mislim, vrlo logično produženje već postojeće podsticaje za zaposlene osnivače start-upova koji je pomeren za još godinu dana, mislim da to može se produži još, jer kod njih to jeste ključni Oprosti Sveto što te prekidam. trošak i u stvari je neka zamena za podsticaje finansijera, smanjuje... Halo Sveto, izvini. Se čujemo? Da, čujemo se. Jel ti čuješ mene? A probio sam termin, prekidam. Ali imamo, hvala Sveto, izvini. Izvinjavamo se svima, ali sam hteo samo sve to ukratko, eto u 2 minuta ako možemo da odgovorimo, evo imamo nekoliko pitanja iz ove naše diskusije, ako možemo veoma brzo da ih pokrijemo. Prvo se odnosi na to da li je u planu izdavanje kripto obveznica od strane domaćih pravnih lica. Iskreno da budem, to ne znam. To bi pre možda mogao neko iz Komisije za hartije od vrednosti da odgovori. Jasno, hvala lepo. Ali vidi se da je to jedno od pitanja koje će čekati naše tržište. Jedno od pitanja se tiče, ajde da kažemo, tehničko je pitanje, dakle, vezano za oporezivanje dohotka, da li poreski kredit AIF mora da bude registrovan u Srbiji, nije precizirano u zakonu? Mora. Da. I hvala vam svima, mi više ne bismo probijali termin. Hvala najlepše dragim panelistima. Pitanja koje smo dobili među vremenu, pokušat ćemo da ih odgovorimo. Izvini Slobo, čisto da preciziram. U nekoj kompletnoj teoriji bi mogao neko da objašnjava da to što nije precizirano ne znači domaći alternativni investicioni fond. Šanse da uspete u toj argumentaciji su negde na nivou 0. Tako da postoje 2 odgovora na vaše pitanje. Jedno je teorijsko, jedno je praktično. Praktični odgovor je samo u domaći fond. Hvala najlepše. Tu svi kolegi, ako se ne slažu, mogu da kažu. Slažem se. U svakom slučaju, ja bih ovo sa zadovoljstvom zatvorio. Hvala vam najlepše na ovoj diskusiji. Hvala vam na znanju i na informacijama koje ste podelili sa nama. Izvinjavamo se svima što smo probili malo termin i učesnicima koji su postavili pitanja, ja ću se potruditi kasnije da im prosledim odgovore na pitanja koje su imali. I sa samim tim bih zatvorio ovaj panel i prepustio bih kolegama iz drugog panela da nastavi sa temom VC fondova u Srbiji.